Beberzica je portal koji je namenjen razmeni odeće, obuće, igračaka i ostalih artikala za najmlađe. Nastao je kao pravi vid podrške roditeljstvu. Razmenjujući stvari, moguće je uštediti od 50 do 100 hiljada dinara na bebi opremi. Ideja je nastala zbog toga što smo mi sami roditelji i vrlo smo svesni toga koliko zapravo košta jedna beba. Mnogi od nas nemaju onu mogućnost da nešto naslede, pozajme i tako pomognu u kućni budžet, pa stoga je ovako nešto po nama bilo i neophodno. Beberzica nije samo berza, već i vodič za najpovoljniju kupovinu, koji funkcioniše tako što roditelji kroz preporuke daju smernice gde kupovati i koje su to zaista najniže cene. Tu su i brojni savjeti o roditeljstvu kao i vesti o deci i bebama. Za registraciju je potrebno samo uneti e-mail, ime i prezime i to je obavljeno. Da bi se nešto postavilo na Beberzicu, potrebno je samo postaviti željeni artikal i to je to, sačekati da vam se neko javi ukoliko je zainteresovan za razmenu sa vama i onda sami između sebe dogovarate način razmene, to jest šta vi tražite za uzvrat i tako, i sve je dalje prepušteno vama. Javne razmene do sada su organizovane samo u Beogradu, ali ideja ljudi koji stoje iza portala Beberzica je da kroz anketu skeniraju tržište i vide gde postoji potreba da se one organizuju. Ukoliko bude zainteresovanih, od jeseni će biti organizovane prvo u Vojvodini, a onda i šire.